Mama je izvela Mariju i Patkicu u park. Baš mi je drago da vam se sviđa, devojke. Ide mama samo da obavi jedan telefonski razgovor. Brzo dolazim. Halo? Patkice, ajde da poslate monete dok mama ne vidi. Ne možemo, Maja, bez mame. Ubisamo se. Pa ja idem sad. Nemoj, Maja. Izvini, Patkice, što sam pričala telefonom. A gde je Marija? Otišla je tamo. Tamo? Aha. Pa zašto je nisi zaustavila? Nije tad da me sluša. Idemo da je tražimo. Hajde. Potarica, ide saka, pa babi vada, vidim šta to sve ima. Mislim da imam i paja ko sebe. Kupila sam bajone, a sad idem da kupim neki sips. I tako je Marija nastavila sama. Izvinite, mogu da dobijem jedan sips? Paske sam rano šta pa od zabava. A ja ovdje učivam. A sad kamin. Sad sam lijepom. Ali vreme je prolazilo. Neđem lijevo i desno. Izgleda da sam se izgubila. Mimi, evo je Maja. Izvini, Mimi, nikad neću više da idem sama. Volim te, moja srećice. I ja tebe volim. Vidite, ne treba da pobežemo od mame. Nego samo trebamo biti dobri i slušati mame. Od sad Marija nigde neće ići sama.